Miljana Kulić vratila se nazad u reality program Zadruga, ali ovoga puta došla je u Zadrugu s jednom interesantnom pričom. Ona je progovorila šta ju navodno Marija radila i kako se prema njoj ponašala, čak da ju zapretila će ju uzeti Željka. Ja sam trebala idem u Pećince kod notara, imam mnogo tužbi i morala sam tamo da odem. Zaključali su sva vrata, rekla mi mama da će da me vodi, da mi odrede poslovnu sposobnost, da sam nesposobna za rad, da nikada više neću da uđem u reality, da će mi uzeti Željka ako budem sa Zolom. Svađali smo se mnogo i tako sam u afektu polila je i kafom. Svašta mi je rekla za dijete, Nenad mi je svo vrijeme masirao noge dok sam spavala, bebice. Molio me za razgovor i nisam to htjela da mu i dajem lažnu nadu, govorila je Miljana. On je njima kao rođeni brat, ne idu nigdje bez njega, govorila je ona. Taksi sam je dao 20 dinara da kupim hljeb, tata me zvao, rekao mi da se ne sekiram, da će me sve čekati dok se ne vratim, govorila je Miljana, a onda je otkrila kako je pobjegla kroz prozor. Rekla je da je njima rekla da se tušira i da je skočila kroz prozor, da je kupila sebi sendvič, da je uzela taksi i došla u Šimanovce. Miljana Kulić ispričala je stravične stvari, a kažu neki horor se izgleda dešavao u Nišu.